Pogođen! Lijevo vam direkt izlazimo, ne tamo. Vam. Pogođen! Ali gledajte, kad uzmete pozicije, ako dobro uzmete pozicije, gledajte da uzmemo i ovu sredinu. Da nas ne mogu u crossfire udrkat, ko što su nas sad drkali. Ništa, vratno. Ja ću da jurim za sredinu. Možeš. Dobro. Готовы. Мы им держим респаун. Да не могу доводить внутрь в десну скрозь халу. Čujete sve vrijeme, a rekao to je ono vam što ušao.
Pogođen! Dva metka dvojica. Ani, još tamo. Ani, još tamo. Ani, još jedan tamo. Ko je pucao tamo? A? Zašto? Tamo je. Od vas, trojice je neko pucao. Tamo, tamo. Ovo je pogodio unutra. Dečko vamo pogodio. Ne, ti ovdje dvoje ide opadio. Ti pogodio? Ne, ja nisam pogodio. Šta je bilo? Ne znam, pita koga je pogodio. Šta je problem? Nema rafal, alo! Ili ima desno neko? Nema nje, ili ima nekog desno? Pogođen!